Dobro jutro, prijatelji. Evo me u vozu, idem da radim. Pre sam radila, ne znam, hoćete vidjeti ikonu, pre sam radila, evo, tu. Vidite, tu. A što? Bilo mi je 2 minuta od stana, a sada idem vozom 4 minuta samo, znači sljedeći grad od Vecikona. Manje mesto. Znači, nije daleko. Idem vozom ili idem autobusom, a kući se vraćam trotinetom. Trotinetom mi treba do 10 minuta. Tako da, nije daleko, dobro je. Budem vam pokazala. Stigla sam, idem sad do pekare da kupim kiflu ili sendvič. Samo da automobili prođu. Aj, nekoliko ih, neću stići do sutra. Napokon sam prošla. Aj, sad idem da kupimo nešto za doručak. Sam moram trotinet parkirat negdje. Ću negdje na stranu stavit. Znači, od stanice do posla treba mi 2 minuta sa trotinetom. Eto, bila sam sendvič kupiti kiflicu. Evo, ovo je Migros i evo, pored Migrosa ja radim. Ovu roletnu podignem, iznesem stvari i počnem da radim. I super mi je. Tako da, nisam daleko od stanice. Nije. Evo ljudi, stigla sam s posla. Do 2 sam radila. Ja i Vanja, pozdravi prijatelje. Ja i Vanja idemo do Denera i kebab da kupimo. Oj! Idemo kebab da kupimo i do Denera. Ništa od sunca. A Vanja, šta kažeš ti na to? Ništa. Jao, ljudi, umorna sam. U koprivu, zar majku svoju? Jel' tako? Ja. Aha, dobro. Moram da se samo još to padne. Aha. No problem. Šta si se uplašila? Da ovdje, da te mama baci ovdje da... Plivaš. Vidjela sam nešto crno, ja sam mislila ti hoćeš nešto da radiš. Aha, mama kad hoće onda to i uradi. Znam da hoćeš nešto da radiš. Mama te šutne negde. Ljudi, ugrizla me je za obraz, uštinula me je za ruku. Gurnula me je u koprivu i sad da se ne odužim, šanse nema. Šta je bilo? Imaš problem? Ima. Aha. Ja šetaj. Ja šetam celo vreme. Idemo prvo kebab da uzmemo. Ja. Jao, Vanjice, mamina, lepotice moja. Šta si rekla? Evo, kupili smo kebab, kupovine u Deneru ništa, pošto moja pametna ćerka je ostavila moju karticu na stolu,
sva sreća da sam imala Patrikovu, pa sam sa Patrikovom platila kebab. Sad idem kući da jedem i onda idem u Denar, ali sama bez dece. Znači, niko mi ne treba. Idem na miru sama. Juče u komentaru sam dobila poruku da hoćete stan da vidite. Mislim, pokazala sam stan, ali eto, pokazat ću, snimit ću vam još jednom, pa eto da, možda ko nije gledao, eto, može da pogleda, nije meni nikakav problem to da snimim. Tako da, evo, sad idemo da večeramo, pa ću onda do Denara i onda ću vam snimiti. I evo ga, kao što ste tražili, još jednom kuhinja. Eto ga. To je kuhinja. Evo ga, dnevna soba. Ja ne volim puno nameštaja, tako da samo to imamo za televizor. To je dnevna soba. Evo ga, predsoblje. Vanesina. Samo lustar još fale. Eto, lustar i fale. WC. Kupatilo. Ovo je vanjina soba. Inače, ovo bi trebala biti spavaća soba, ali pošto vanja ima puno stvari, dali smo joj veću sobu, a spavaća je u maloj sobi. Tako, eto. Veliki prozori. To najviše volim u ovim zgradama, što su prozori od zida do zida. Vidite? To je vanjino. Ovdje imamo 1-2 plakare. U dnevnoj sobi isto imamo plakare. Ovo vam je spavaća soba. Ovo je vanja. I evo ga, balkon. Balkon. Mama je sadila neko cveće. Na drugom spratu smo, a tamo gore smo bili mi. Sad smo sprat niže u šereg. Još niko nije tamo došao, pojma nemam jesu našli nekog ili ne, možda od 1. juna. Eto, tako da, kao što sam rekla, nije problem. Evo i Vanesa, kaži čao. Ćao! Šta radi, ićeš? Hoću je. Hoćeš cipele? Dobro je. Eto, kao što sam obećala, još jednom, eto, da snimim stan. Evo, mama je tu. Eto. Ovo su ormani. Mašina za sudove, mada ja to ni ne koristim. Treba novi frižider da dobijemo. Zato što malo ledi, malo se topi. Tako da treba da dobijemo novi. I eto, to je to. A kao što sam rekla, to sam kupila od tih ljudi koji su ovdje živeli, pošto malo mesta ima u ormanima, tako da su mi super. 80 franaka, ajde, 80 eura sam platila ovo i ovo. Da nam može sve stati. I eto, to je to, dragi prijatelji. Ode Vanesa u WC, Vanja u svoju sobu, mama ne zna di će. Kupi naše stvari. Prijatelji, eto, kao što sam obećala, snimila sam još jednom stan. Pa eto, čujemo se koji drugi dan. Ćao!